večer. Večeras predstavljamo knjigu Lica bez šminke, koja je jedna knjiga nastala o razgovorima sa stvaralcima na festivalu prvoizvedenih predstava. Najviše sa glumcima, mada ima i dramskih pisaca, reditelja, uglavnom onim sa označenim ličnostima koje su učestvovali na ovom festivalu na 6. i 7. festivalu. Ova knjiga će biti kasnije vrlo značajna kada budemo odmakli sa festivalom i bit će na neki način dokumenat koji će služiti mnogima za osvetljavanje nekih ciljeva koje se festival postavio. U ime ovih autora koji su ovde vodili ove razgovore, Ninoslav Miljković će uopšte nam reći kako je nastala zamisao, ideja za rađenje ove knjige. Dobro večer, poštovani prijatelji, prijatelji festivala. Ja ovo shvatam kao jedan naš doprinos našeg tima festivalu. I izražavam jedno zadovoljstvo, da ne kažem i sreću, što se ova knjiga pojavila, pre svega što sam bio na čelu jednog tima koga čine mladi novinari uz podršku gospodina Živkovića, Zorana, koji je napravio jedan dobar intervju i nekoliko, da kažemo, zapaženih fotografija i doprinio da ova knjiga bude ovako kvalitetna. Moja ideja je bila, pošto u nekih naših studentskih dana, pošto pripadam nekoj staroj, srednjoj ili staroj generaciji, pozorište je bilo značajan društveni fenomen koje je uticalo na društveni život i ja sam želeo da iskoristim plejadu vrsnih glumaca koji su gostovali ovde i reditelje u Aleksincu, i u poslednje dve godine da te intervjue na neki način zabeležim, da zabeležim pre svega njihove misli o životu, o glumi, o Aleksincu, o festivalu. Ali sam znao da mladost, budućnost predstavlja mladost, pa sam angažovao moje koleginice i kolege da zajednički to radimo i da kombinujemo razne tehnike intervjua. Velika zahvalnost Jeleni ovde koja je prisutna i koju vidim kao budućnost sinačkog novinarstva, i mislim da ova sredina je imala sreće da takva jedna osoba se zadrži i ostane u gradu, pošto su i beše. Takođe, velika zahvalnost je Adrijani Branković, koja nažalost zbog njenog, pošto ona ima invalidno lice, koja radi i koja je naš saradnik, nije mogla večeras da prisustvuje, ali je jedna cura koja je završila novinarstvo, i da kažem i Jelena je diplomirani novinar, završila novinarstvo i apsolvent je na još jednom fakultetu književnosti. Osoba koja zna svoj zanat i velika mi je čast što je sastavni deo našeg tima. Takođe, tu je i Marko, apsolvent novinarstva, Marko Radić, koji je delimično učestvovao, kao svaki mlad čovek, pojedine ličnosti su mu vrlo interesantne i on je učestvovao i doprineo svojim nekim pitanjima, svojim radom, da ova knjiga bude ovako takva. Ja moram da se zahvalim samo i saradnicima, da tako kažemo, našim saradnicima sa kojima sarađujemo. To je Ivan Petković, koji je prelamao ovu knjigu, Korice, koja je tvorac vaš radnik i naš radnik Marko Miladinović, čije su fotografije takođe ovde, i naravno Mića Miladinović, koji je takođe naš saradnik, koji nam je posudio predivne fotografije. Svi su ovi ljudi, nisu tražili svoj honorar, radili su jer su želeli da pomognu festivalu i PIP-u i ovoj sredini, i hvala im, mi smo, kome smo mogli, odružili smo se. I posle ću reći, kada kažem zašto sam i pored ostalo zadovoljen, još jednog čoveka da pomenem, koji je izuzetno važan za ovu knjigu.
Znači, zadovoljan sam i srećan sam što sam bio na čelu takvog tima i što ovi intervju nisu samo društveni pogled na našu aktuelnost, nego ovi mladi ljudi su dali jednu drugu dimenziju, tu savremenu dimenziju da pozorište malo drugačije doživljavamo kao neki hram kulture i neki hram gde mi neke frustracije na neki način i ublažavamo. To je jedno zašto sam srećan. Drugo sam srećan što ova knjiga ima takve velikane u njoj, ne znate koga da istaknete. Da li je Edusa koji je jedan veliki intelektualac, možda ti četiri čoveka sa kojim sam ja razgovarao, koji su i gospoda i intelektualci. Ili, na primjer, jednog Jakovljevića, skromnog čoveka, reditelja iz Kragujevca, ali velikog intelektualca, čovjek kada se njim priča da se postidi što više nije pročitao. Ili, na primjer, gospodina Mihajlovića koji je ovde prisutan, koji je u ovom festivalu dao jednu notu i moram da kažem kad smo odlučili, pošto obično ovi intervju su bili objavljeni u novinama. Sa njim nismo razgovarali, ali smo izvukli iz razgovora sa tribine intervju, napravili i stavili u knjigu, jer smo želili da mu se odužimo na njegov doprinos festivalu, na profesionalizam njegovog pozorišta prošle godine i naravno mi interno smo mislili da je njegov tekst bio, naravno poštujemo odluku žiri, ali smo mislili da je njegov tekst prošle godine bio najbolji. To je druga moja sreća što su stvarno velikani ovde u ovoj knjizi. A koliko su oni veliki, pre neki ovečer jedan režiser, da mu ne punjem sad ime iz Beograda, pitam da ja razliku između mladih i starih glumaca i sad očekam nešto, taj intelekt, da je ono, a on kaže, zaprepašujuće koliko su stari glumci ponekad imali više energije nego mladi, a tako je bio pokojni Edus. Treće moje zadovoljstvo što ovu knjigu, što i na promociji, što će verovatno pogledati ljudi koji odlučuju. Pa bi u ovom prilikom pozdravio, vidio sam da je tu bio predsednik festivalskog odbora tada kada su upravljeni ovi intervjui Grujica, ne znam da li je tu prisutan, a takođe i sadašnjeg predsednika festivalskog odbora gospodina Dragana, koji takođe doprinosi ovom gradu i životu, društvenom životu ovog grada. I na kraju srećan sam što je i izdavač, odnosno odgovorno lice koje predstavlja izdavača Maja, vrlo zadovoljna ovom knjigom, shvatujući to, pošto je ona zadovoljna da smo mi doprineli ovom festivalu. I na kraju zadovoljan sam što vidim da neke osobe, kao Isidor pre neko veče, pa sinoć ovaj čovjek iz Bosne, pisac i još neki glumci koji su pogledali, bili su zadovoljni i rekli su molili bismo i mi da se nađemo u toj knjizi. I na kraju vrlo sam srećan što sam upoznao i gospodina Mladenovića. Mi smo se znali, a ne tako, koji je dao poseban pečat svojim savjetima kako da izgleda knjiga, biografijom i nijedno trenutka nije čovjek ni tražio honorar, ni pitao za honorar. Propoznali smo jedno poštenje, jednu, da tako kažem, moralnost koja nama fali, a sinoć su o tome pričali. I još bih pozdravio roditelje ovih predivnih mojih saradnika koji su moralni ljudi. To možda nije popularno, a to je nama što treba da bi se opravili kao društvo. Hvala vam, bio sam malo duži, nisam mislio toliko da pričam, ali moram sam sve ovo da kažem i ovim ljudima da se zahvalim, jer su stvarno, to su ljudi koji su želeli da doprinesu ovom gradu i ovom festivalu u kojem pojedinci pokušavaju da nekako umanje njegov značaj, ali njegov značaj biće i ostaće i bitno da ga glumci i reditelji i radnici pozorišni cene i da će da odse samo da se razvije moje neko mišljenje. Hvala vam. Hvala Ninoslavo, da bismo što bolje i više približili duh knjige tokom večeri.
čućemo odabrane citate koje će nam pročitati Miloš Pavlović. Mi smo svi od iste građe napravljeni. Nemamo svi istu motivaciju za svoje postupke, zato neko dobro prolazi, neko ne. Evo na primjer. U Nemačkoj mnogo je ljudi koji posle niza decenija rada odjedno počnu da se osjećaju jako loše i ne znaju šta im je. Završe kod psihijatra. A psihijatar im kaže, pa idite kući. I oni se izleče tako što dođu kući. I ne znaju šta im je, jer su mnogo decenija bili zamagljeni idejom o sticanju nekakvog bogatstva, o sticanju egzistencije, a duša traži svoje. Anica Dobra. Sve što je moguće u pozorištu, moguće je i u životu. I sve ono što je moguće u životu, moguće je i u pozorištu. Mi ovakvi kakvi jesmo, tu gde jesmo, mislim na ceo svet, mi vas i oni ne značimo ama baš ništa. Gurat će ovo do neke mere, a onda više neće moći, pa ćemo da vidimo šta će biti. Možda će da prođe sve to onako plišano, a možda će da prođe i malo drugačije. Dragan Petrović Pehar. Knjiga intervjua Lice bez šminke, grupa autora iz Aleksinca, nedvosmisleno pripada oblasti novinarstva i publicistike, ali će postati i nezaobilazna literatura za teatrologe i istraživače kulturnog, posebno pozorišnog života u Aleksincu. Ovom rečenicom je započeo svoj pogovor, tekst pogovoru aleksinački PIP iz vizure učesnika gospodin Milivoje Mlađenović, a kakva je njegova vizura, reći će nam sad ovoj knjizi. Dobro večer. Pa ovo što je Ivan prosto zazvučalo je dobro, tako da ne vem kao da nisam ja napisao, ali šalim se, naravno znam šta sam dobro napisao i s razlogom i sa jasnom motivacijom. Nisam ovu knjigu hvalio, nego sam samo pokušao da kažem šta ovaj napor grupe novinara iz Aleksinca znači, u šta se pretvara i šta može da postane svojim obličenjem u publikaciju, odnosno knjigu. I sad mi je jasno zašto je to tako dobro, zato što malo pre Ninoslav Ćepanović naveo biografije autora koji su radili ove intervjue i oni potvrđuju o dobrom utemeljenju pisaca, odnosno novinara, žurnalista koji su pristupali svojim sagovornicima na jedan odmeren, na jedan pametan, znatiželjan način, bez onog danas vrlo prisutnog senzacionalističkog, populističkog, i da ne kažem kakvog se pristupa značajnim ličnostima naše umetnosti i kulture, bar je ova oblast ovde ostala nezagađena. Pritom sad kad su pročitao, kad je gospodin Pavlović pročitao ova dva odlomka iz knjige, vidi se da govor junaka, ajde tako da ih nazovemo iz ove knjige, jeste pomalo, zvuči sentenciozno, zvuči mudro, dakle ovo su neke mudrosti o životu, o pozorištu i ovo smo danas nasumično odabrali za ovu priliku, ali evo, već taj uzorak pokazuje kako su i sagovornici imali što da kažu, odnosno da su bili, na dobar način pripremljeni i motivisani da govore o važnim temama. Zato i ovaj naslov, upravo ovakav, Lica bez šminke. Do njega smo došli zajedno, gospodin Ninoslav i gospođa Jelena. Mi smo sarađivali tokom nastanka ove knjige i od njenog uobličavanja i zato smo istakli ovo, dakle, tu neposrednost i istinitost iskaza kazivača, odnosno umetnika koji su u knjizi zastupljeni. Knjiga je zaista konzistentna, ima čvrstinu, ima razlog svog nastanka i dobro se i oslanja, to moram da sad kažem, da
da ne bih to zaboravio, ovo je druga knjiga koju Festival PIP, tako u svojoj osmogodišnjoj istoriji, ako se o istoriji može govoriti kad nešto traje 8 godina, može se govoriti. Dakle, dve knjige, jedna je kapitalno zaista bila, to je ona knjiga prvih pet, gde su drame dobitnika nagrada za dramski tekst na festivalu, a ovo druga, ovo je već građa za istoriju festivala i ne samo festivala, ovo je građa i za istoriju pozorišta. Bez ove knjige neće moći niko ko se bude bavio biografijama autora, ako se bude bavio životom i delom glumaca, reditelja, pisaca i drugih umetnika koji su zastupljeni u ovoj knjizi. Zato smo mi se i dogovorili, odnosno ja sam predložio, a ekipa prihvatila svesrdno, da se ovde daju i biografije, one nisu iscrpne, onih sagovornika, one obuhvate onoliko koliko se moglo doći, dakle to nije verodostojan spisak svih njihovih kretanja u životu i njihovih nagrada i tako dalje, ali jedan dobar putokaz za istraživanje njihovih stvaralačkih biografija. Tako da je to zaista jedna lepa celina, korisna i potvrđuje kako je novinarstvo u stvari na toj finoj razmeđi između književnosti i publicistike. Ovo bi, ako bismo sada ušli u sferu stilistike, što mi je namjerno da držimo predavanje večeras, jer to znaju i autori, a znate i svi vi, ali ovo je na tom finom razmeđu, dakle između književnosti i publicistike, jer sadrži sve ono što, dakle, osim, dakle, onog efernernog, što također ima u knjizi, pojedinosti o boravku na festivalu, o iz svakodnevnice, sagovornika, odnosno glumaca, pisaca, reditelja, dakle, nešto što je usputno, ali sadrži neke bitne, dakle, iskaze o životu, o našoj stvarnosti, o pozorištu, o politici, o organizaciji pozorišta, o organizaciji festivala, o recepciji pozorišnih predstava, o publici, o našem mentalitetu. Sve je to tako, to je jedno, smem slobodno kažem, jedno gusto tkanje i kad vidite kako su pitanja koncipirana, iz njih izbija dobra pripremljenost, dakle, dobra obučenost novinara, što dakle, ponovit ću, da nije danas više pravilo, nego više odlika onih posvećenika koji su svetu informacija, odnosno novinarstvu, publicistike i žurnalizma, pristupali sa najozbiljnijim namerama. Dakle, ovo nisu intervjui klasično određeni novinarski žanrovi, odnosno oblici novinarskog izražavanja, ovo su lepi razgovori, neposredni, tečni, uzbudljivi sa učesnicima na nekoliko festivala. Knjiga ima, dakle, i strukturu, kad su u pitanju razgovor, ima strukturu jasno, dakle, tu ona može da posluži skoro kao i nekakav, kao da je to uzorak jednog istraživanja, jer skoro svi, prema svim sagovornicima se, postoji, ne bih rekao ružna reč, matrica, dakle, pitanja koja su istovetna, kao da je u pitanju anketa, a nije, u neki ono dopunjeno aktualnim trenutkom u kojem se to događa ili odnosom prema nekoj situaciji života ili javnog života, kulture, pozorišta, tako dalje. Tako da i to je, daje konzistenciju, daje koherenciju, daje čvrstinu, daje njen priraštaj vrednosti. A istovremeno ti razgovori teku razuđeno kako teku. Zahvata, dakle, sve i upravo je ovo što smo istakli u drugom delu naslova, ovo su lica bez šminke, dakle, nema, ovo nisu ni intervjui koji su, u kojima je, ajde da kažemo i to, bar ja mislim, ja nisam ulazio u radionicu novinarsku, ali ja mislim da ovde nema ni cenzure, niti autocenzure. Oni koji hoće da čitaju, pročitati će istinu o festivalu PIP, istinu o umetnicima koji su govorili i istinu i o novinarima samima koji su pristupali svojim sagovornicima. Dakle, jedna izuzetno važna knjiga i ja sam vrlo zadovoljan što sam bio deo ekipe koja je uticala koliko toliko da ona nastane i stajat će među mojim knjigama i među mojim nekim radovima na vrlo počasnom mjestu.
Hvala. Svaki grad u Srbiji trebalo bi da smisli neki pozorišni festival, jer bez pozorišta nema grada koji živi. Smatram da je pozorište početak disanja jednog grada. Šta se događa sa gradovima koji imaju otpor prema tome, čak i gostovanju pozorišta? Oni su po meni mrtvi. Možda su oni materijalno obezbeđeni, možda i više od Aleksince, možda više od jednog predgrađa Beograda kao što je Rakovica, a koji ima festival pobednika, možda više od Uba, na kojem ćemo takođe gostovati, ali duh im se ne razvija dovoljno. Irfan Mensur. E sad, šta će biti sa Evropom, to niko ne zna, ali je činjenica da to više odavno nije neko obećano mesto. Na kraju krajeva, neke države beže iz Evrope, upravo plašeći se tog ogromnog sveta emigranata. Svaki treći Letonac živi u Londonu, a pritom, taj svet radi za mnogo manje para i oni su ogromna pretnja za njihov sistem. Pogledajte šta se dešava u istočnim i bivšim istočnim zemljama. Sve to rađa fašizam, ekstremne desničarske partije i ogromnu napetost koja se događa u Evropi. Predrag Eidus. Korporacije su u ostalom realnost u kojoj živimo. One su nadnacionalne. Većina zakona koji važe u svetu ne važe za to tržište kapitala. U ostalom, kapital pokreće ratove jer je sve manje nacija. Kad preskočite Balkan, sve ostalo je već fenomen kapitala, pa čak i kad se krije iza ljudskih prava. Svi ti ratovi, Irak, Afganistan, Libija, to baš nema mnogo veze sa boljitkom ljudi i borbom za ljudska prava. I te kako ima veze isključivo sa tim ko ima kapital. Kokan Mladenović. Intervju je sredstvo kojim se u društvenim naukama, koje se koriste u društvenim naukama za određene istraživanje. Ovde je u pitanju jedna knjiga koja se na publicistički način odnosi prema PIP-u, odnosno festivalu prvo izvedenih predstava. Jedan od autora koji je ovog autora Liza Bešminke je Jelena Radovanović. Sada ćemo da čujemo vizuru autora. Dobro večer svima. Pre svega moram da kažem da večeras nemam lak zadatak da govorim posle iskusnog novinara, teatrologa, dramskog pisca, velikog glumca. Ali ono što sam ja htjela da kažem u jednom trenutku je gospodin Mlađenović večeras spomenuo da verovatno postoji razlog zašto je ova knjiga napisana. Ono što hoću da kažem kao autor, po mom mišljenju, glavni razlog što ova knjiga postoji je da pokažemo aleksinačkoj javnosti koliki značaj ovaj festival ima za sam grad i za nas koji živimo u njemu. Ovdje ćete vidjeti, ovo je samo podsjetnik i intervju sa delom glumačke ekipe koja je gostovala na našem festivalu. Vidjet ćete koliko je velikih imena srpskog glumišta, srpske pozorišne scene uopšte prošlo kroz ovaj festival. Tu je Mira Karanović koju ćemo i večeras videti, zatim intervju s Irfanom Mensurom, kao što čuli Anicom Dobrom, zatim jedan od posljednjih intervjua sa gospodinom Predragom Eidusom, jednim od naših najvećih glumaca. Ja ovde govorim iz ugla građanina. Dakle, kao građan mogu da kažem da je veliku važnost ima to što mi u našem malom gradu imamo priliku da vidimo jedan veliki festival i da vidimo kvalitetne predstave. Za ovih 7 dana mi imamo priliku da postanemo centar pozorišnog dešavanja u Srbiji. I to je činjenica. E sad da govorim iz ugla novina. Meni je žao što je prethodne godine to ne treba tajiti. U jednom trenutku naš festival postao žrtva medijske manipulacije. Ja ću kasnije navesti primjer jedne manipulacije. Kao lokalni novinar mogu da kažem da nijednog trenutka nisam iskusila cenzuru na ovom festivalu. I to kao što je gospodin Mlađenović video, to se vidi i u intervjuima. A mi smo imali intervju sa Kokanom Mladenovićem neposredno nakon skandala, opere, kako god da nazovemo, nakon skidanja predstave i taj intervju je objavljen i na našoj radio stanici, Radio Aleksincu, objavljen je i na portalu Alpres. Evo,
ga sad i u knjizi, objavljen je u našim malim novinama, gde on kritikuje rukovodstvo opštine, gde on kritikuje organizatora festivala. Mi jednog trenutka nismo imali pokušaj da se ta intervju ne objavi ili da se ne objave delovi intervjua. Dakle, ja mogu sigurno da tvrdim da kao novina nisam iskusila cenzuru. Sa druge strane imamo primer manipulacije, to je kolega Ninoslav iskusio, čemu sam ja se došla i moram to da kažem, jeste da možda nije trenutak jer pričamo o krizi, ali mi smo bili žrtve propagande, a da pritom nismo imali mogućnost da nema. To je moja koleginica iz danas na naslovnoj strani objavila tekst koji je baziran na lažnom intervju, izmišljenom intervju sa kolegom Ninoslavom. Kolega Ninoslav nije razgovarao sa koleginicom jer sam ja prisutovala, ja sam razgovarala sa njom i dala je mogućnost da koristi moj tekst sa sajta Upress. Ona je uzela delove iz teksta, nije navela izvor, a pritom je izmislila razgovor sa Ninoslavom i objavila na naslovnoj strani da je Čustić molio festivalski odbor da mu ne dodeli nagradu za glumca večeri. Oni koji prate festival znaju da nagradu za glumca večeri dodeljuje Đački parlament gimnazije. A sa druge strane, gospodin Čustić, svi ovde znamo koji pratimo festival, te večeri nije ni dobio nagradu za glumca večeri. E sad naš pokušaj da to demantuje je bio bezuspešan, negde se završilo u... taj naš demant je završio nepoželjnim mailovima, nažalost. I meni je zaista žao što su novinari, mediji, generalno danas postali takvi da se sve vrti oko neke propagande, oko manipulacije, pa evo sad vidim da se Albanija ruši, nažalost, nakon zemljotresa gde su ljudi stradali, mi vidimo da se Albanija ruši. Zatim imamo primer, ja sam baš razmišljala kako bi bilo recimo da mediji u Srbiji, pa i u Hrvatskoj ili u regionu pišu pozitivno o primerima, svi znamo da ima primera pozitivne saradnje između Hrvata i Albanaca, između Srba i Albanaca, odnosno između Srba i Hrvata, kad bi pisali o dobroj komšijskoj saradnji. Pa verovatno bi se sve stvari da menjao. Ali očigledno oni imaju neku drugu ulogu i sad sam videla takođe što me jako pogodilo, moram da kažem, da su mediji iz našeg okruženja tendenciozno izveštavali o festivalu, podsjećajući na to što je bilo prošle godine. Meni je jako žao, jer pratim iz godine u godinu ovaj festival, žao mi što večeras ovde nije gospodin Toma Trifunović, koji je zaista zaslužen takođe za ovaj festival, on me ovaj festival znači, ja se nadam da ćemo ga vidjeti i na narednim festivalima. I još jednom samo da ne bih dužila previše, zahvalila bih se kolegi Ninoslavu Nikoliću, čija ideja bila da uopšte nastane ova knjiga, Centru za kulturu i umetnost što je prepoznao značaj knjige, svim našim sagovornicima, gospodinu Mlađenoviću što je pristao da bude recenzent i svima vama koji ćete, nadam se, pročitati knjigu. Ako mogu ja samo da pojasnim ovaj odnos nas i lokalne samouprave. Tu je dosta i Dragan doprineo, objasnio je ovdašnjim političarima da smo mi profesionalci koji pošteno radimo svoj posao i ne vodimo politiku i ta naša prosvećenost poslu i poštenje, pokušaj da budemo pošteni i objektivni, je nas pozicionirala kao ozbiljnu redakciju i mi nemamo nikakve pritiske. Dragan je objasnio ljudima koje ne trebalo da mi samo radimo svoj posao, da ono što mislimo da je dobro javnost hvalimo, što je loše kritikujemo, i stvarno nemamo nikakve pritiske, ni finansijske, ni ovo, onoliko koliko se izvoji za informisanje, mi konkurišemo, dobijemo, to je toliko, korektno se uplati, nikakve pritiske, mi gledamo uvek više da odradimo. Tako je to, a manipulacija će biti jer se sve svodi oko novca, sve se vodi oko klikova. Nije bitno klikovi i otvaranje, bitno koji vas čita, da li vas čita onaj koji odluči, možda menja društvo ili vas čita onaj koji mu je zabavi, koji je samo nezadovoljan životom i sve živo kritikuje. To je ta priča. I ovde je samo, kad je kod upitanja Edus, ja mislim da je to bio njegov poslednji, 90% sam siguran, poslednji intervju za pisani medij, za novine. I to je... Nažalost, ja u tom trenutku nisam znao to, ali to je tako ispalo i možda i to dodatna vrednost ove knjige. I zaboravio sam malo pre, samo da kažem, da pomenem kolegu Milana Vlajića, koji je u firmi za sve, od voditelja pa do direktora, on je snimao ove razgovore i tako, hvala i njemu. I to je to. A što se tiče, koleginica pričao o danasu, znači ja sam Petrovića, zvao danima, pa su me od urednika do njega šetali da demantujem, čisto na naslovnoj strani, on zna po zakonu, kad je nešto objavio na naslovnoj strani da mora demant na naslovnoj strani, ali izbegli su to.
lupili su gluposti i rekli su, pa naš novinar je bio na odmoru, meni, ali je takođe koleginica, neću pomenuti ime, koja misli da je veliki novinar. I tako oni mene šetali, ja sam digao, naravno ja, koji mogu se sudim sa sobom, koji znam te treba da se sudim sa njim, odustao sam. A zamislite, kada neko od vas bude uvređen, ako ja nekog uvredim i da idete da me tužite po Beogradu, jer sve se u Beogradu odigrava, i ja ovim kolegama pitam ih na tim stupovima, gde je tu građanin, ako ga ja uvredim, on mora da ide da se sudi u Beogradu. Gde su tu njegova prava, kad će ide da se sudi u Beogradu, to su u četvrti samo opštinski sud. Znači, neke stvari smo pomešali, kada smo mi u pitanju, hoćemo sve privilegije. Kada treba naša odgovornost, nećemo nikakvu odgovornost. Takvi smo kao pojedinci, takvi smo kao društvo i zato nam se sve ovo dešava. Mora na neki način da se menja. I to je ta priča. Dobar novinar je dobar novinar i u politici i u AL novinama. Loš novinar je loš i u AL novinama i u politici. To je moj neki zaključak. Hvala. Kolegi novinari, imao sam taj lep 20 godina, znam da onda nije lako, pa ja uvijek više volim da čujem glumce. A sa nama je čeo se na veliki glumac, čovjek koji je, eto, deo ove knjige, pa bi mi bilo drago da ili Mikso kaže nešto o tom intervju koji si dao i sam sebe citira i čitajući knjigu. Sedjeti. Ima ga bilo, to je bilo najbolje da čitam sam svoj intervju. U stvari nije intervju, nego izvuče sa razgovora sa okruglog stola. Predstavljaj dobro veče i moram da kažem, ja sam očigledno privilegovan, ja sam ovde jedan od predstavnika ovih knjiga, oprostite, samo vas smo izvali, pošto ste mi iskupšili. Samo ste mi povedali. Dobro, dobro. Ja sam prve kažem, da, sad bi bilo naravno neugodno da ja govorim samo o sebi i o celom tom intervjuu, na kraju kraja nema ni potrebe. Hteo sam u stvari da kažem sledeće, ja nisam došao ovde zato što je to na nekih koliko 20 minuta vožnje, nisam ovde došao ni zato što sam slobodan, sezona je u jeku, igra se iz večera u večer, mada to jeste jedan bitan faktor, malo pre sam pomenuo, kaže, ona izreka obućari od deca idu bosa, ne, obućari idu bosi, mi najmanji glumci stignemo da pogledamo predstave jedni drugi i žao mi, evo, ovo je već neki festival koji većem delu prolazi bez mog pristupa, odnosno da ja dođem makar da pogledam neko predstav. Prošle godine sam i stigao i da igram i da pogledam nešto, pa i Boga mi predošle. Ove ne. Ja sam došao ovde najviše iz dva razloga. Prvi, da stvarno zdušno podržim jednu grupu ozbiljnih entuzijasta, jednih ozbiljnih pozorišnih pregledaca na kojima stoji pozorišni život ovde u Aleksincu. Tu je upravo ovde grupa ljudi i tu ima još par njih koje trenutno ne vidim, verovatno su u susede prostorije. To je nešto, to definiše grad. Ne definiše grad, ne definišu grad bulevari, veliki trgovi, pa ne znam, čak i neke političke strukture i šta god. Grad definišu ti ljudi koji u stvari u njega unose ono što grad čini ozbiljnim i velikim značajnim, a to je svakako kao jedan od bitnih stubova kultura i taj pozorišni život. Postoji velika sela. Znate, to imamo mi u Srbiji, Boga mi toga poprilično. Aleksinac, zahvaljujući ljudima koji ima, u stvari, uspeva da odoli tim udarima, to je prostote, to je najezne prostote, i verujem da će ovi ljudi uspeti da održe festival u ovim uslovima u kojima stvarno čovek jedva napravi predstavu, a kamoli festival. To je prvi razlog zašto sam ja večeras došao i još nisam očekivao sudi da ću da govorim, da sedim ovdje, ja sam više htio da, odnosno mislio da ću da budem čisto prisutan tu, eto, da na neki način sa te strane podržim celu ovu priču. I drugo, ono što mi je takođe vrlo drago i što sam svakako hteo da podržim, nije samo ova knjiga, ali ova knjiga je svakako dokaz izrastanja jednog festivala. Nije festival samo, kako kažem, određeni broj poređenih predstava iz večera u večer, neki živi koji Bog zna kako svojom elokvencijom donosi određene odluke i tako dalje i neka publika koja na kraju ode tu zadovolja. Festival, jedan ozbiljni veliki festival, čini upravo i ovakve stvari. Stvari koje ostaju u zalog, a istorije teatra, o tome je već bilo reče, a to jeste, mnogo danas, a to nije usud samo ovog vremena, mnogo se piše, ali kako kaže to Čehov, ja vrlo često ga citiram, nažalost,
Vojnicki u jednoj pijanoj noći kaže, ali oni pišu ono što pametni odavno znaju, a budale ne interesuje. Ovo je svakako jedna knjiga koja potvrđuje ovo suprotno ovaj pravilo, da ima i tekako značajnih knjiga koje nisu toliko uronjene u to jedno svaštarenje, u besmisao neki koji će završiti na kraju na polici neke biblioteke. Ovo je svakako knjiga koja je veliki, veliki doprinos istoriji srpskog teatra i svakako dokaz jednog velikog izrastanja ovog festivala. I eto, to je bio drugi i možda i glavni razlog da dođem i da budem tu večeras, da eto, podržim, jer mislim da sve ovo ne ide negde u dobrom pravcu. I jedna želja, poruka, to nije samo poruka ovom festivalu, ali vi ste već imali prilike da se sretnete sa tim nekim nedaćama. Nažalost, živimo u visoko ispolitizovanom društvu, vremenu, to je nažalost usud ovog doba, na kraju krajeva i repertoari kao gledalo tog istog života vam to isto govore, jel? Imali ste prilike da pogledate predstave koje se itekako bave i tom stranom ovog našeg života. Ne dozvolimo da nam ta prljavština zagadi ovo pozorišni, pozorišni život u Srbiji. Ako njega izgubimo, bojim se da onda više nemamo kut. Eto, hvala. Vi uvijek imate više slobode u glavi nego što je imate oko sebe. Represija je uvek rađala slobodoumne misli i prkos jedne, a pokornost s druge strane. Znate, nijedna tiranija ne može beskrajno da traje. Sećam se 90-ih, mislila sam da će ratova biti stalno, pa se to nekako završilo. A kad je sve to prošlo, mislila sam da više nikada neće doći vreme u kome će postojati strah i kome ćemo se plašiti nečije kritike ili podsmeha. Mirjana Karanović. Mi smo mnoga ogledala potrošili, pokušavajući da oponašamo život i pokušavajući da nateramo život da pogleda svoje pravo lice, bez zavesa, bez šminke. Vrlo često su ta ogledala bila razbijana, zato što je lice bilo ružno, a nije htelo to da prizna. Tražilo je bolje i ne tačnije, ali po njega prijatnije ogledalo. Ali pozorište je sve to preživelo i što je najvažnije, gledaoci su ostali verni pravom pozorištu i radije se ogledaju u pravom pozorištu nego u onom zabavnom, nacifranom, prenašminkanom i površnom. Vida Pognjenovića. E, pošto su ovde glumci i teatrolozi i novinari govorili o ovoj knjizi i svoje vizure, ja ću kao profesor srpskog jezika, glavni čitalić u ovom gradu, da kažem nešto o ovoj knjizi kao običan čitalac, neko od svih ovih ljudi koji se nadam se pročitaći knjigu. Za mene je festival počeo pre jedno desetak dana, onog dana kad je knjiga došla kod nas, kad nam je štampar doneo, i ja sam sva srećna, prvo kako je knjiga izgledala, kad je vidite ovako svetski, zgodna za ruku, ima izuzetno lepu koricu. Onda sam zvala mlađu da mu kaže, mlađa stigla i objavila to na sva zvona. A pre toga, pre nego što sam, ja sam srećna što sam ovde deo ovog tima i potpisala za izdavača, ali sam još srećna što sam imala priliku da pročitam kad su sve oni to lepo složili, kao lektor. I onda imate obavezu da čitate slovce po slovce, sve to da vidite svaki razmak, jer nam Slaviša bio zauzet drugim stvarima, on je inače taj koji to sve ocenjuje. Svaki put kad sam počela, kad bih se udubila u čitanje, ja bih se izgubila i prestala da lektorišem, a udubila se u priču koja donosi glumca onakav kakav on jeste. Mi, ne znam da li je prokletstvo ili dar glumački život, odnosno mogućnost transformacije, mi glumce pamtimo po ulogama. Ne poznajemo glumce kakvi oni zaista jesu, a ova knjiga nas u stvari upoznaje sa njihovim pogledima, sa njihovim razmišljenjima, sa onim što oni stvarno jesu. Bez obzira što ćemo mi, ja bar, za mene će Predrag Egidus uvek da bude Kirjanja,
a ovde vidim jednog čoveka bez ikakve šminke i potpuno ogoljenog koji govori samo ono što misli. Tako da je bilo zadovoljstvo čitati knjigu kao čitalac, verujem da će i među običnim ljudima koji ne obožavaju pozorište onako kao vi, kao mi koji volimo ovaj festival, svi, ovde je ceo tim i više puta smo ove večeri čuli naš festival. Ovo jeste festival našeg grada, volimo ga, gradit ćemo ga bez obzira na sve prepreke koje nam se stave, zato što on pokazuje da mi nismo malo mesto, nismo Palanka, nego jedna lepa pozorišna prestolica. Naravno, šta reći posle ovoga što smo čuli od mojih prethodnika, naravno da mi je drago što sam našao svoje mesto u ovoj knjizi iz više razloga. Prvo, krenuo bih kao grafičar po obrazovanju od njene naslovne strane i uopšte čitavog tog grafičko-tehničkog izgleda do poslednje strane. Ja sam pristalica upravo takvih likovnih rešenja, lepote u jednostavnosti. S druge strane, ja koji nisam po profesiji, mada nekoliko zadnjih godina i fotografišem, našao sam se uz jednog Miću Miladinovića i Marka Miladinovića i naravno ja sam jedini u ovom timu koji po obrazovanju nije novinar, ja sam grafički dizajner i time mi je draže. Naravno, drago mi je što je upravo intervju sa Zijahom Sokolovićem objavljen, jer u mojoj novinarskoj karijeri to je vrde jedini glumac sa kojim sam dva put razgovarao, možda Irfan Mensur, ali nisam siguran. Taj intervju je nastao praktično dva dana. Prvog dana sam morao da gledam njegovu predstavu, ne da sam morao, nego sam želeo, da gledam predstavu koju je radio za učenike starih razreda osnovne škole i valjda srednjoškolce. Potom sam prisustvao toj glumačkoj radionici i tek sutradan smo sveli u onom internet kafeu, lepo se ispričali, moglo je još da se nađe u ovoj knjizi, ali mislim da je sasvim dovoljno. I kada smo završili intervju, onda sam još nešto saznao što nije bilo za knjigu i to je samo potvrdilo da je to jedan divan čovek, brižan otac, brižan roditelj i jedna neupravljena ličnost na ovim prostorima, a znamo šta se sve događa. Nego to treba odmah zadaviti. Ja sam je rodila, ja ću je ubiti ako nastavim. Pa bolje da si me odmah zadavila. Biće ti žao kad umreš. Pa kako, nikom nije žao kad umre. Što ti bude žao? Ja kad umrem, hoću da me sahranite ispod drva. Cela si se usmrdela. Da izrastem u bagr. Pa da si uličarka, ne moje dete. I onda tako lepo mrtva da se njiše na veke. Pa ti je na oca što si tako bandoglava. To mi je na tebi. A on je bio najmanji od svih kad se rodio. Znaš, kao da je bio od ovog plastelina. To sad, nešto, moj dečak, mali dečak. Moj dečak, šta, mene je posao na skuteru.
ima crvena kola što se pale na dugme i vodi me svuda sa sobom da me vide. Dečak popravlja motore i kamione i njegovi... A šta je on, automehaničar? Jao, što je to lepo zanimanje. I njegovi drugovi kažu da sam ja mnogo lepa. Pustio me da ga čekam u kolima, a meni se to dopalo jer sam bila mnogo strelica važna. Ima oči što svi dugo gledaju, a nisu zrikave, nego lepe. Ja, ovo je stvarno predivno. Se sviđa. Pa, si to sama ti sastavila? Da. Pa predivno. Ja, o Bože. Pa ste ovo vas dvoje u autu? Ja, kako slatko, divno. Baš si darovito. Sme ti šitiš. Gušim se, kao da me nema, kao da mi ruke trpte, gušim se. Kao da me nema, kao da mi ruke trpte. Tres, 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 tres. Prste da pojedem, kožu da pojedem, glavu da pojedem, da učuti. Am, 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 am. Centar za kulturu i umetnost dodelit će zahvalnice za učešće na 8. festivalu prvoizvedenih predstava pozorištu Hartefakt iz Beograda i pozorištu BeoArt 2015 iz Beograda. Molim predstavnike pozorišta da prime diplome, odnosno zahvalnice ili bilo koga od vas. Predstavnik Đačkog parlamenta Lisinarske gimnazije će nam reći ko je glumica večeri. Odlukom učeničkog parlamenta za glumicu večeri nagradu dobija Jovana Delić. Bravo!